Agencija Evropske unije za bezbednost mreža i podataka tokom oktobra sprovodi kampanju Evropski mesec sajber bezbednosti koji se od ove godine pridružuje Srbija preko registra nacionalnog internet domena Srbije. Kampanja ima za cilj da promoviše bezbednost na internetu među građanima, ali da nas obrazuje kako da se realno zaštitimo od pretnji, a da nemamo predrasude. Ono što ne biste učinili u stvarnom ne činite ni u sajber svetu. Zloupotrebe ličnih podataka samo su neki od načina na koje vas neko može iskoristiti na internetu. Vi možete da osvanete na nekom drugom sajtu koji liči na sajt vaše banke koji su postavili hakeri. Vi ćete naivno uneti svoj korisničko ime i lozinku i bukvalno pokloniti nekom svoje podatke. Samo tako što je preusmerio vaš saobraćaj i napravio sajt sličan sajtu vaše banke. Registar nacionalnog internet domena Srbije štiti korisnike .rs i .srb. Istim u vezi, internet je u našoj zemlji siguran koliko i u svetu. Međutim, bezbednost najčešće zavisi od individualnih poteza. Ako verujete svemu i nekom pošalje mail, pošaljite mi novac i vaše podatke, iz nekog banalnog razloga vi mu pošaljete, vi ste apsolutno nesigurni. Ali ako razmišljate o svojim potezima, ako se trudite da se obaveštavate, ako pratite šta rade organizacije koje se bave internetom kao RANIC, onda ste znatno sigurniji. U sajber lancu ljudska karika je najslabija, a to se može promeniti edukacijom i informisanjem ljudi na sajtovima Ministarstva telekomunikacija i registra nacionalnog internet domena Srbije.